Ajde, kreći, kreći, kreći mi nemoj. Ja sam vodio mladu živosti i kašnju, kako je bregan. I kažem kašnju, 3 mjeseca. Što se baviš ogovaranjem, pripričavanjem, pakuj se, idi kući. Postane Đilas i prođe. Kaša, ma, znam, on bio u Bosku. Da, ja sam ih vodio u našu dakle. S onom pekara gore. Znam. Sam malo da gledao. Da. Ne dire. Ima, ima, ima puno, može. Bravo. Odmah dire. Tako, evo ga. Jelka, lopti, jelka. Bravo, Aske! Bravo, Aske! Bravo, bravo, dje! Ajmo, Aske! Čalaj, dok se mi ne okrenemo, kurac, oni već uzmanili. Za to gledaj, ne nego za... Samo treba da se Rešavao mi ga zato što u nekim budale su do kole. Što je bio dobar student, što je završio ekonomiju. Dete sam volao i volim ga i danas. Treba ići, pazi gore. Na crveno prvi. Završen i drži korona. Vrati se se zabavljati. Sad imam otvore. 18. 18. Veši to. Mnogo izgubio sam da zanim. Mnogo, mnogo. Baš ti ga. Dobre, Ivka, ajmo dalje, dobre. Bolane, bolane. Ajde, dige, dobro. Niko ne zna će li imam morati njih 5 da proći. Pa priđi neko, uzmi loptu i jebi ga. Da, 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 da. Tako. A... Ja je Jovke! Bila ni kod jednog.
Da svira to. Krv ti jebem! Gdje si pijeli si, Joni? Ajmo, digamo slobodno, ajmo, digamo! Sa sve uplašili još. Ha? Što je meni jegala ekipa? I ovi su godine sam. Što je meni jegala ekipa sa crvenom ekipom? Saku. Ajde, već 14, sve njih napred, šta čekaj. Dobra! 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 Šta ćeš tu? Nama će nam da, bolo, ovako ne će nam da igra. Evo sad je Niko ovo. Vidi sad. Nije ti dobro.
ja čekam. Zabranjam. Uvijek bolčinu sad pazi, napada. Ovi se crveni posuđaju. Vidiš? Tam? I ovo se potrebno. Ja da digim ražim. To je. Bravo, Jovana! Bravo, Dile, bravo! Nemam veze, prošlo je na pola sata. Ima tri zgrade. Guraj mu! Idi, bre! Trči, lutra ulazi, lutra ulazi! Dajte im gol! Sigurno! To je zbog druže, da li se ima igramo ne znaju priče i ne znaju da znaju ne bi bilo krije. Marko napio, pa zvao igri, jebeo ti malo. Nosi ga bre, Ja stisnite ih, bre, ovo! Stisnite ih, gde za i oni, bre! Čoveče! To je... Nemojte ih stisniti, dobro je ovako. Nema ko ti kaže. Ustani, ne leži dole. Ne tu, ne tu! Spusti loptu igraču na tebe. Ovo ću ja. Eto, ovo ću ja. Stilo! Buzonja! Sada se pet puta povodi. Proćati trojka, nemoj vidjeti, će njega proći. Uzmimo loptu, jako opet, pogledaš ti kurac. Halo, bravo! Jok je mora, jok je! Pa sjebat će ih, ja ti kažem. Ovo je kurac, je zavljeno. Mladjari je dva i pet komadari.
ti garantujem. Ostani! Bravo, bravo! Probaj! Duži! Pičku materiju. Evo brada.
Još gore, još gore, bre. Ajde Luka, ajde Luka. Au, mazu. Rado ga! Rado! Ne znam, njega ne učuje dok si bacao. No, to su ti koji su mlađi, ne? Bez obzira, pa i mlađi igraju isto baci val. A zna. I sve znaju. Osnovno. Bravo! Bravo, Zoki! Bravo, Niđo! Taktika je trčanje i trčanje, nije drkanje. Niste mogu fina publika. Ma šta ću? Zaspam se od svega, šta mi treba se delim, drži kuće, ne mogu da jehu. Prošao u kuću. Sad imaš jebote, Bog Boži! Ali tu je bilo trikad prije sviranja. Tam to su mi to što je postane. A tu je bilo trikad i kude mi je cijelo ništa. Ali to mi nije bilo, nisu bili faul. Kao da su babine novije na njemu. To je njihov problem, oni su prvi pa prvi. Pa dobro, imaj pravo da budu ljudi prvi, zašto ne bi imali. Ako ne imaš pravo da budu prvi, to ne bi. Mi smo pre 6-7 godina od oko 25 minuta davali po tih kolada svim ekipama u Ligi. Nema i ovo više para. Nema para, da. Ne idu brodovi. Ne idu brodovi, malo voda. Nikola, znaš u čemu je vaš problem? Ne znam. Pa nemate ni jednog cigara, kako da igra, objasnite. Tako. To si upravo debelo. Pa vidi, kad je Biđa igrao, kad je to drugo je bilo, pa Bizin, da, Biđa. Ništa, sad nemate jednog cigara, jer možete igrati. Nemamo mi više, ni jedno banuće ni moj. Ni u zoni, ni u srbu. Nijedan nema iz zoni. Sa perom. To je pravi. Pa nema nigde da ti kažu. Jer da vidiš i deč, da sad će deč u sredsku liku. 25 igrači sve sa strane. Ne, šta, bolje da ne ima. Umreće deš ceo, a
fudbal je umro već koliko dugo. Ajde sam je uvijek.
Matić kući, obeći će volače su bolje. Igra jeva, jeva, bre! Jeva, z! Jeva! Ništa, to je daleko, kad bude bliže, jebim li te usta. Bravo! Zurka! Bravo, Zurka! Niđo, ne zapinj, Niđo! Ne vredi, ja. A ne vredi to se ne može. Ne može da svira tako, jebe to uopu. Ne može. Što ne može? On je svirao, on to poluči neće. Ne kaže neko leđe ili šta. Daj karton igraču, crveni odmah. Nade pokuće, posle dve godine pali, nade pokuće. Zadnji i prvi. Zadnji i prvi. Ne, tu se dok nađe. Ne, treba na vode. Nije, došli mi danas kad ja pročitam igra mladosti. Kako, Ljubav, ne cijekaj mu kaj dobro, to će dovući stotu, za dva, tri mjeseca. Još dva mjeseca. Mjeseca bilo, ajde. Pa onda će vidjeti. Jel, ali dobro će vam to, znaš, dobro razgovaro. Dobro je, da. Dobro je. Ajde. Očka. Uvijek će vidjeti, zve, dragi se muži. Družići mi staje. Daj spasno lepo. A, Ljuba. Dek Nikin. Vojta! Dva mjeseca, stoja. Dva mjeseca. Dva nema kome da dati da niko se nije. Nema kome da dati da niko se nije. Dobro, pa
Bravo, Jovana! Bravo, Mestre! Ovo je teže promašti. Pa sve lakše roti igrati. Ovo je teže promašti nego da. Dobro, on nije centar for, on je sad samo kod nas centar. Do kurca. Bravo! Bravo, Jovke! Bravo, Jovana! Ovaj usta što se dera, sudija! Ej! Ovo je nije što je on misle, ma, kad će se to? Sam njih trojica stoje. Bravo, Jovci! Bravo, Zez! Ovo je usta, evi ga, ležo je. Rekao što je maša. Šta on ima da maši? Da se se deru, što je lego. Ne može, slabu smo. Ne može da pariramo ništa. Ne samo ovom. Bravo, Jukije, bravo, Jukije! Ajmo mom da gledam noj banov. Šta ću kad je tamo na veštara? Ko ću to da gledam? Ma neću da gledam. Ko, djelo kao? Ne spašavaju. Pa ne prepatite napred, nego je rati znađe. A ja? Imaš mala! Šta je bre, koji pičko jedna bre, ta sve svira pička ti materina bre. Pa nije to blizu, sudija daleko je, jebi ga. Kad bude na 16, onda svirni. Bude na 16, onda svirni. Vidi onaj odakle je prošli da nam daju gol, bog se jebu, Petar naša igrača. Vidi u kisku. Saka! A šta je, Lija delegat na našoj utakmici, jel? Da. Evo, ko je nama kriv? Dobra! Dobro! Lažan! Što je me po dva nula, što je jedan? Ne radi digitalno. Ne radi, što je? Pa poništio sudija drugi gol. Ko piše to, Ac? No šta sviraš, jebe te u oko! Pa ne, oni su zaštićeni suđeni. Ej, jebo, smo se došli tebe da gleda, majke, ti ga nabijem. Ja, da ga udarim. O, Bog te, jebo, pa nekide nek igra šak, jebo te on! Sane! Pa, momu mu jebemo da mu jebe popačeno. Svira, zaustavi sad, nemoj. Ja kojim te da se jebe. Ušiš u pitu, mati, ni djete, ni djete. Ajde, sam, sam! Bravo! Će dati uvijek. Ovo je dvoje. Pa neka da, he, pa ovaj izgubio loku, ode celo, cijela ekipa. Bravo, Oski! Bravo, Oski! Bravo, Oski! Bravo, Oski! Bravo, Oski!
Z! Z!
10, vozi jednu lošku. Pazi, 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 Zuki! Beži 10, ti trojka, šta ćeš tu? Ne,